Ej, spali. Ej, pozdrav svima, studentima i učenicima i ostalim mojim pratiocima. Danas imam veliku čast da ugostim doktora Petra Veličkovića. Petar je doktor na Univerzitetu u Cambridgeu, tamo je završio svoj doktorat. Sad radi u kompaniji DeepMind, koja je naučno-istraživačka kompanija, deo, kako Petre, Alfabeta, jel? Alfabeta, jeste. Da, kompanija je Google. Petre, šta želiš? Kisel vod. Meni možda želim u nad. Da. Imali smo interesa. Imam veliku čast i zadovoljstvo da ugostim Petra Veličkovića. Naučnici u suštini nisu javne ličnosti, ali kad bi bile, Petar bi bio visoko klasifikovan zato što je dostigao svetske nivoe nauke, bukvalno u samom vrhu naučnik mašinskog učenja. I baš se setio kada je Petar prihvatio da goste u kanalu, setio sam se Ivana Ivanovića kad je rekao da su mu, da je najponosniji na goste Zdravka Čolića i Stinga koji su dolazili kod njega, tako da ja imam neki sličan osjećaj da je kod mene na kanal došao ono što je Zdravko Čolić za muziku, to je Petar Veličković za nauku i mašinsko učenje, tako da hvala ti Petre što si izdvojio vreme i dobrodošao na moj kanal i podcast. Pre svega bolje te našao, hvala na pozivu, hvala svim tvojim slušalcima takođe. Moram da priznam, posle ovog introa zaista ono, potrudit ću se da isporim očekivanja koliko mogu, ali teško je boriti se sa Zdravkom Čolićem, moram priznati, znaš. Da. Jeste, ali kažem, Petar je stvarno dobro duše. Petar, ti si i pisao za neke magazine, to sam vidio na tvojom sajtu, učestvovao si u nekim člankovima, tako, mislim, pisao si za oko mašinskog učenja, je li tako? Da, jasno. Tako da, eto, da kažem, ali generalno naučnici nisu da kažem javne ličnosti, ali eto, kažem, ono što bi Petar je dostigao te neke visoke nivoje nauke i da je prosto da je u nekoj sferi drugoj sigurno bi bio mega poznat. Ono što sam teo, Petre, da ja imam tradiciju na kanalu da uručim mojim gostima jedan poklončić. Ti znaš ono da sam ja fan Harry Pottera. Kako ne bih znao, da. Ovo je Niffler iz Fantastic Beasts-a, hemijska, evo, možemo da pokažemo gledalcima, mali kraljevac zlata. Ja sam pretpostavio da si gledao to, pošto sam video, prisutao sam tom predavanju fantastični GNN-ovi i Dave Pronaci, tako da. Da, definitivno, mislim, veliki sam ljubitelj generalno celog tog univerzuma, ali i Fantastic Beasts. Još uvek nisam gledao treći deo, ali gledao sam prvi i drugi, među omiljenim svojim filmovima, zaista lepo napravljeni filmovi i Niffler mi je generalno omiljeni od zverki, tako da, ono, hvala ti puno. Evo, čao, drago mi je Petre da sam pogodio nešto što se tebi sviđa. Kaži mi, video sam kod tebe na Instagramu sliku da si bio u Oxfordu, da si posetio tamo mesto gde se snimao Harry Potter, imaš li nam nešto reći o toj slici? Da, eto, ponekad se i to desi da osoba koja je u Cambridgeu poseti Oxford, tu i tamo. Zezam se, naravno, ali stvarno nisam imao priliku mnogo puta da odem u Oxford i onda kada sam prvi put bio tamo da održim neko predavanje, rekao sam sebi, ok, sad ću da posetim što više mogu, ne znam kad ću sledeći put doći, i srećom, eto, imao sam tog kolegu koji je bio na Christchurch College-u, koji je njihov najveći college tamo na Oxfordu, i pokazao mi je baš delove tog college-a gde je sniman Harry Potter, gde je bila inspiracija za Harry Potter, recimo njihov dining hall je bio inspiracija za Great Hall, i evo konkretno gde sam se slikao na tim stepenicama gde, ako ste gledali Harry Potter i Odaja tajni, znači drugi film u seriji, kada Harry i Ron dolaze letećim automobilom na Hogwarts i moraju da se penju uz neke stepenice kada ih hvata Filch nakon toga, na tim stepenicama sam se slikao, tako da to je baš to mesto gde je snimana ta scena, tako da. Sjajno, Petre. Da, lepa priča, i teo sam da kažem gledacima,
mi ćemo sad proći kroz cijelo to Petrovo putovanje. Inače možete, kada kucate na Google Petar Veličković, Petar ima svoj sajt, petar-v.com, i tu si zapravo, to ažuriraš često, imaš sve te stvari koje su vezane za tebe, generalno imaš i ti YouTube kanal, možete zapratiti Petra, on ima predavanje iz mašinskog učenja na svom kanalu i razne druge stvari, LinkedIn i ostale, Twitter i svuda gde si aktivan, ali tako? Da, sve društvene mreže, bar trudim se da redovno održavam na tom sajtu. Ponekad se setim pa ono, ažuriram i koje sam predavanja držao, koje sam radove objavio. Ne stižem toliko često da ažuriram taj sajt ovih dana, ali relativno je up to date, da. Dobro, eto, možete tu posetiti, ali sad ćete čuti jedno nevjerojatno putovanje našeg Petra Veličkovića. Petar je završio ovde u Srbiji matematičku gimnaziju i kasnije nastavio školovanje na Cambridgeu, tamo je postoji doktor nauka iz mašinskog učenja, tako da moćete da prođete jedan sjajan put i da budete inspirisani i da vi isto učite i da se trudite da Petar bude vaš uzor i vaša motivacija. Petre, da. Možeš li da kažeš cijelo tvoje putovanje, da kažem kako je to počelo, kad si zapravo se prvi put zainteresovao za programiranje, ono, i matematiku, i to sve, to počelo još u osnovnoj školi ili, da kažem, u matematičkoj gimnaziji si? Da, dobro pitanje. Ja bih rekao da interesovanje za prirodne nauke je definitivno krenulo u osnovnoj školi, što ja volim često kažem za moje današnje zanimanje malo paradoksalno, jer ja sam najviše voleo te prirodne nauke zato što ja počnem da rešavam neki problem i ono, dođem do nekog rješenja i mogu uglavnom da proverim da sam došao do tačnog rješenja, što iz društvenih nauka nisam baš znao, bilo je malo više mutno šta je tačno, šta nije tačno i tako dalje. Tako da zato sam zavoleo matematiku, dođeš do rješenja, možda je teško, ali znaš da si došao do rješenja. Tako da, zašto kažem da je to paradoksalno, sada u zanimanju naučnika jako često ono, nemaš ni tačna pitanja, a ne pričamo ni o tačnim odgovorima. Tamo je krenulo. Pre svega matematika, to je, tada mi je to bilo najdostupnije. U jednom momentu sam otkrio i programiranje, zato što sam generalno, mnogo sam voleo u početku da igram igrice i sad, tako sam, kroz igrice sam naučio i engleski jezik i naučio otprilike kako te stvari funkcionišu i u nekom momentu sam video, aha, znači ako bih ja naučio da programiram, onda bih ja mogao da instruišem sistemu kakvu igricu da mi napravi ili kako se ponaša u igrici i tako dalje. To je, ono, nisam ni slutio koliko je to povezano sa veštačkom inteligencijom, čim se sad onako stalno bavim, ali tako je krenulo, tako sam krenuo da se bavim programiranjem. To je bilo neposredno pre nego što sam krenuo u matematičku gimnaziju u 7. razredu osnovne. I tu je onda krenulo. Sad, u nekom momentu sam shvatio neposredno po dolasku u matematičku gimnaziju da meni matematika ne ide baš toliko dobro. Mislim, ide mi okej, ali u poređenju sa recimo ljudima iz mog odeljenja nisam bio toliko dobar iz matematike. Tako da sam shvatio da verovatno za mene nije karijera profesionalnog matematičara, to je što sam u početku možda mislio. Ali sam se recimo zato u programiranju baš pronašao i odatle otprilike sve i krenulo. Da. Koje si igre si igrao? dobro pitanje. Sad, zavisi koliko daleko u prošlost idemo. Od početka sam, voleo sam da igram ono, Doom i Quake i tako te neke igre, ali igra koju definitivno najviše volim dan danas i da igram isto, iako sam je prešao 100 puta, je Portal. Znači, ako niste igrali, toplo preporučujem. Igra je jako kreativna, jako jednostavna ideja. Dakle, imate jedan portal, imate drugi portal, kad prođete kroz jedan, prolazite kroz drugi i impuls je zadržan i sa tom jednostavnom dinamikom dizajneri igrice su napravili zaista neverovatnu stvar po meni. Jeste nekad inspirisali igrice da nešto uradiš u mašinskom učenju? Definitivno. Moj menadžer zapravo često voli da kaže da smo mi do neke mere i plaćeni da igramo igrice. Jer igrajući igre koje su, kako da kažem, pojednostavljena verzija stvarnog sveta, je li tako? Znači, u igrici postoje određena pravila i način na koji je igra programirana, koji je nama ponekad poznat, ponekad manje poznat, ali svakako nam je više poznat od toga kako je stvaran svet isprogramiran, ako to ima smisla.
smisla, jer postoji određen ograničen broj stvari koje možemo da pritisnemo, recimo tasteri, postoji ograničen skup stvari koje možemo da vidimo u jednoj igri i to je onda jako dobar test bed, znači jako dobro probno tlo za veliki broj algoritama mašinskog učenja. I zapravo neki od najvećih uspeha mašinskog učenja su upravo desili na igricama. Ne neophodno video igricama, ali igre poput recimo šaha, goa, šogija su decenijama služili kao način da se meri progres u veštačkoj inteligenciji. I zapravo jako često kada se neki dobar sistem razvije da recimo igra Atari igrice, koje recimo Atari je danas standardna platforma za testiranje algoritama mašinskog učenja, onda mi recimo u DeepMindu uzmemo taj isti metod koji je naučio od igre igricu da pritiska tastere da optimizuje skor i taj isti algoritam bez mnogo promena nauči recimo da kontroliše sisteme za hlađenje u Google-ovim data centrima i samim tim to je bila jedna popularna priča nakon što je DeepMind bio otkupljen od strane Google-a, smo smanjili, mislim ja tad nisam bio u firmi, ali firma je tada uspela da smanji Google-ov račun za struju za 40%. A možeš da zamisliš koliki je Google-ov račun za struju, postoji neka anegdota da samo tom jednom akcijom DeepMind je vratio sve pare za koje ga je Google otkupio, tako da mislim račun za struju Google-a je zaista ogroman, tako da to je... Tako da igranje igrice je definitivno jako važna stvar za veštačku inteligenciju, pa na kraju krajeva jako važna stvar za mašinsko učenje. Mi danas većinu najmodernijih sistema mašinskog učenja treniramo na grafičkim kartama koje ne bi ni izbliza bile toliko razvijene da gejmeri nisu tražili zahtevnije igrice, je li tako? Da. Dobro, da studenti kod Petra Balas, znači taj neki sa, da kažem, s igranjem igrica i primjenom to u nauci, da kažem da. Naravno. Shvatio da treba samo da igra igrica, da bude inspirisan. Da. Ali i to je isto, da kažem, može da bude inspiracija, yes. Kako se sve to lepo uklopi. Petri, to je sad malo, da kažem, napred, malo ne idemo kronološki, ali sam se setio za Google mape, ti si zapravo radio na poboljšanju rada Google mape preko grafske neuronske mreže. Unapredio si vreme, jel tako, za to je procenu vremena da se stigne s jedna lokacija na drugo. Da. Šta što tome da nam ističeš? Svakako. Dakle, kao što je Spale upravo sada rekao, kada god otvorite Google mape, jedna jako česta stvar koju ćete tražiti od Google mapa je imamo tačku A, imamo tačku B. Google mape vam kažu koju rutu da uzmete od A do B i koliko vremena će biti potrebno da tu rutu pređete. I naš sistem koji smo razvili unutar DeepMinda, gde sam ja bio jedan od koautora, je grafovska neuralna mreža koja uzima jednu moguću rutu od A do B i predviđa koliko će vremena biti potrebno da se ta ruta pređe. Dakle, ono, kada vam Google Maps servira za ovaj put će vam trebati 10 minuta, taj broj 10 minuta dolazi od sistema koji smo mi razvili. I možda bi bilo dobro reći zašto je taj sistem zapravo važan. Znači, s jedne strane, ok, svako od nas kada treba negde da putuje, takav sistem može biti jako koristan da bismo predvideli, između ostalog, u našem današnjem slučaju, samo ga ti kažem koliko ću ti zakasnim, zato što sam znao kakav je saobraćaj u gradu danas, jer mi je Google Maps to rekao, ali... Uzimamo u obzir saobraćaj, ali ono što je bilo još bolje jeste što ne uzimamo u obzir samo sadašnje stanje saobraćaja, to je prethodni Google-ov sistem koji je bio korišćen pre našeg, je samo uzimo u obzir kako saobraćaj izgleda sada, znači koliko se brzo vozila kreću sada. Međutim, taj sistem nije bio u mogućnosti da uzme istorijski kontekst i topološki kontekst grafovske strukture puta i nije mogao da predvidi da će recimo za 10 minuta ljudima da istekne radno vreme i da će krenuti špic. I onda recimo ne može da shvati da će za 10 minuta se blokira gazela recimo, da. Tako nešto. E, naš trenutni sistem, zato što posmatra celu topologiju putne mreže i zato što ima istorijski kontekst na osnovu toga kada se otprilike
prilike dešavaju gužve u nekom gradu, može da predvidi unapred da će doći do gužve, iako ta gužva trenutno se nije desila, i da predloži, ili da predloži puteve koji zaobilaze tu gužvu, iako trenutno ti putevi nisu najbrži, ili da da realno optimistično koliko će vremena biti, koliko će vremena zaista biti potrebno da se taj put pređe. Znači, to je jedna jako važna stvar, jer tako neke situacije su se dešavale sa prethodnim sistemom, da pogreši za više od 10-20 minuta, zato što nije predvideo šta će se desiti u budućnosti. A samo hoću da kažem da taj sistem nije samo važan za nas korisnike koji otvorimo Google mape i tražimo vreme putovanja, nego Google mape kao API koristi ga veliki broj industrija i enterprise-ova koji koriste servise rutiranja na mapama da bi svojim korisnicima pružili što bolju uslugu. Ovde govorimo o kompanijama kao što su kompanije koje rade ride sharing ili ako pozovete neku vrstu vozila da dođe do vas ili da vam dostave neku hranu. Kako korisnik zna kada će mu stići hrana? Tako što se koristi nešto poput Google Maps-ovog API-a i na osnovu toga se dobijaju predviđanja kada će vam hrana stići. Znači, ne samo direktni korisnici Maps-a, nego i sve te kompanije koje koriste predviđanja Google Maps-a da bi svojim mušterijama servirali informacije o tome kada im dolaze vozila, su jako važno i taj sistem dotiče milijarde ljudi svakodnevno. Znači, to je vrlo, vrlo uticajan sistem, ne samo na nivou jedne osobe koja koristi mape. I da, znači, taj sistem je sada u produkciji ubačen svuda na svetu. Znači, na početku smo, i kod nas takođe, da, na početku smo ga lansirali samo u nekoliko gradova sveta i na nekim mestima poput Sidneja je popravio prethodni sistem za preko 40%, znači izuzetno veliki relativni pomak, da, ali da, dan danas taj sistem je serviran svuda, tako da i u Beogradu i svuda na svetu, ako tražite Google Maps-a za najkraći put od A do B, vreme putovanja će biti servirano modelom koji smo mi razvili u DeepMind. I ako naručate hranu, recimo iz Glova, Volta, sve to, je tako, oni isto uzimaju? Ne znam koja aplikacija koristi čiji API, ali recimo znam da Uber koristi, Uber definitivno koristi ovaj od Maps API, da. Eto, jako zanimljiva priča. Eto, Petar je učestvovao u tom projektu. Petre, htio sam da se vratim sad malo hronološki, srednja škola, znači u matematičkoj, ono, zainteresuo se za programiranje, sećam se, ono, za trening je bio. Jeste, nego šta. Sajto, da kažem, onda si se takmičio, tamo si uzao neke nagrade, to te sve dalje interesovalo i onda si odlučio da nastaviš studije na Cambridgeu. Da. Tako, kako je iskustvo na Cambridgeu, jesi, naravno, dobro zadovoljan si kako je sve išlo, ali, nisam napustio Cambridge 10 godina već, tako da svakako je bilo tu nešto što me je zainteresovalo, ali ono što je možda interesantno reći jeste da ja, to je recimo jedna tema koja se kod mene stalno ponavlja, ja sam otišao u taj Cambridge očekivajući da ću tamo da naučim neko neverovatno znanje koje recimo u Srbiji nikad ne bih mogao da steknem, to je bila neka moja početna zamisao, kule i gradove i tako dalje. Ja kada sam otišao tamo i proveo tamo nekoliko godina, ja sam shvatio zapravo da po pitanju znanja, ja mislim da Cambridge nije toliko napredniji od recimo znanja koje može se stekne na univerzitetu u Beogradu, čak mislim po nekim standardima da je znanje koje se tamo stiče malo čak i slabije, zato što je malo manji akcenat da se, ne znam, rigorozno znaju neke stvari u matematici, više se uče koncepti nego jaka teorija. Ali ono što jeste različito, znači ono što Cambridge recimo izdvaja, je ta neka vrsta zajednice, znači u pitanju su ljudi sa kojima studirate, su ljudi koji će u budućnosti verovatno da budu lideri u njihovoj oblasti, profesori sami po sebi su ljudi koji su među vodećim istraživačima u tim oblastima i s njima je uvek interesantno porazgovarati i dosta se steknu tako neke veze koje pomažu
pomažu u budućem istraživačkom radu. Tako da, ja bih rekao da je Cambridge bio najbolji u smislu što je pružio jednu platformu da sam ja mogao da se dalje razvijam na, na neki konkretan način, ali, ali to samo kažem, znači glavna, glavni benefit jednog takvog mesta je kojim ljudima ste okruženi. Nije zapravo tolika razlika u samom znanju koje tamo može da se stekne i mislim da je ovo važna tema, zato što pričat ćemo verovatno malo kasnije o, o prospektima recimo studenata iz Srbije, gde ćemo baš zbog ove, baš zbog ove poente ćemo reći više puta, mislim i ti i ja smo objavili naučni rad zajedno u jednom momentu, znači ovaj, studenti iz Srbije definitivno imaju potencijal da uspeju gde god hoće i šta god hoće, samo moraju, mora da se premosti taj, taj gap da se osjećamo da nam te prilike pripadaju. Na Cambridgeu vas bukvalno bombarduju prilikama i onda imate osjećaj da, vam te, da ste zaslužili te prilike u tom smislu. Ali, ali početni položaj je zapravo isti. Da. Misliš, imaš neku ideju, na primjer, kako, kako bi možda Beogradski univerzitet mogo napredi, da kažem, osim toga što kažeš, misliš da je po, da kažem, tom znanju koje se dobije na fakultetima poprilično kompetentan sa, sa, sa Cambridgeom i verovatno svim svetskim univerzitetima. Ali šta misliš da onako je glavna stvar koja fali, ovaj, koja bi mogla se poboljša? Definitivno, ovo je super što si mi postavio pitanje, ovo je nešto što čak i kad me ne pitaju, hoću to da ubacim na ovaj ili onaj način. Znači, šta sam primetio, šta stalno primećujem kad god interagujem sa našim studentima, pošto imao sam priliku sa dosta naših studenta da radim, sa našim studentima sam objavio i dosta radova naučnih. Znači, šta sam primetio? Naši studenti su izuzetno talentovani. Znači, imaju taj nivo sposobnosti koji je jako visoki, ja bih rekao, za, za dobar deo nas koji smo otišli u inostranstvo, jako cenjeni. Znači, ljudi shvataju da iz našeg regiona dolaze jako pametni ljudi. Ali ono što je problem, ono što je problem jeste, kao što rekao, neko ko ode, recimo, studira osnovne studije na zapadu i ode na taj neki njihov job fair i vidi koliko ponuda za prakse, za istraživačka mesta i to bukvalno saleću vas sa tim ponudama i vi onda steknete neki osjećaj, stani malo, meni tako neko, tako neko mesto pripada, znači ja bi trebao da se prijavim za tako nešto. U Srbiji ja pretpostavljam, koliko sam čuo iz razgovora, da se te prilike ne obasipaju toliko mnogo same po sebi studentima u Srbiji i onda studenti iz Srbije ponekad razmišljaju kao da, čekaj, pa meni ta prilika onda ne pripada, ja sam nedovoljno pripremljen, pripremljena, oni tamo na zapadu rade, Bog zna šta, ja ne mogu to da, ne mogu s time sustignem, zašto bi oni ikad hteli sa mnom da razgovaraju? To je ono što, to je pitanje koje jako često čujem, zašto biste vi hteli sa mnom da razgovarate? Znači, ljudi mi pošalju mail, ono, skupe nekako ideju da mi pošalju mail, ja im odgovorim na mail za jedan dan, recimo, i posle kada popričamo, čujem samo, hvala vam mnogo što ste izdvojili vremena za mene, nisam zaista očekivao, očekivala i tako dalje. I to je po meni ključ problema. Zašto sam ja sad u nekom položaju da bih ja kao da ja vama ne bih odgovorio na mail ako je dobro sročen i ako ima dobru ideju? Naprotiv, ja pokušavam pogotovo studentima sa naših prostora da odgovorim na svaki mail gde mogu da pomognem, da pomognem i tako dalje. I mnogi ljudi koji su na vrhu nauke na zapadu su isti takvi. Postoje naravno nekoliko ljudi koji su izuzeci, ali dobar deo ljudi koji su onako baš dobri naučnici, na dobro sročen mail koji je ono formulisan za tu osobu će u 95% slučajeva da odgovore. Ali kod nas ljudi imaju, ja bih rekao, nemaju volju da započnu tako nešto, zato što u startu misle da nisu dovoljno dobri za to. Evo, ja pokušavam sada da kažem, mi smo definitivno dovoljno dobri za to, samo nam treba malo hrabrosti i malo inicijative. Da se javimo, ono, iz čista mira da napišemo mail nekome koje je, šta znam, Nobelovac, lider naše oblasti, kogod nas inspiriše, napišete u mail, kažite im zašto vas inspiriše, o čemu biste mogli da popričate, šta biste volili da naučite od njih, ako su naučnici, možda da li hoćete neku saradnju sa njima i tako dalje. Ja vam garantujem, u većini slučajeva dobit ćete odgovor. I jako često pozitivan odgovor. Dva moja najuticajnija po broju citata naučna rada su počela tako što sam ja kao student prve godine doktorskih studija koji nije imao ništa objavljeno, koji je imao relativno loš track record do tog momenta, ja sam poslao iz čiste mira mail Joshu Benjiju, koji je jedan od tri osnivača deep learninga u suštini. I ja nisam sad nešto
nešto mnogo očekivao da će onda mi se javi, bar ne brzo, ali on mi se javio za 6 sati kasnije, organizovao intervju, došao sam kod njega na praksu, bez ikakvog prethodnog velikog iskustva u mašinskom učenju, i ja sam tu tada objavio dva svoja najveća rada. Da ja nisam tada stekao hrabrosti da napišem taj mail, ja danas ne bih s tobom razgovarao, verovatno, jer ne bih imao ništa iza sebe što bih mogao da ti kažem. Tako da, dosta moćne stvari mogu da se dese ako napravite malo inicijative. A sigurno, gotovo svi studenti s kojima sam radio iz Srbije su definitivno vredni toga, u poređenju sa, recimo, nekim prosečnim studentom koji dolazi sa zapada, mi definitivno imamo šta da ponudimo. Da. Misliš da, prosto, da kažem, ta ono, diploma sa Cambridge-a ti je neko ulilo samopouzdanje da možeš ti prosto da ono, skupiš hrabrosti da se javiš Joši Benđiju, zapravo to mogu, da kažem, i studenti sa ovih prostora, samo nekako misliš da prosto ta saradnja sa privredom i možda sa drugim naučnicima nije toliko im ulila, da kažem, samopouzdanje da, i hrabrosti da oni tako nešto... Još gore od toga, meni ni diploma Cambridge-a nije ulila dovoljno samopouzdanje da se njemu javim. Znači, ja sam znao da to zaista želim, ali sam se plašio toga. Kako sam ja njemu poslao mail? Tako što sam stupio u kontakt s jednom drugom studentkinjom iz Srbije, koja je kod njega radila praksu ranije, i ona je meni rekla, slobodno mu pošalji mail, on će ti odgovoriti i bit će sve okej. Okay. Znači, da ja nisam to tada čuo, slobodno mu pošalji mail, možda se to nikad ne bi ni desilo. Znači, ja baš zato kažem, eto, I'm paying it forward. Za sve vas koji mislite da biste volili s nekim ko vas inspiriše da, ili bilo kako, da stupite u kontakt, da sarađujete na neki način, slobodno im pošaljite mail, ništa loše ne može da se desi, a može dosta jako dobrih stvari da se desi. Tako da, znači, čak ni diploma s Cambridge-a nije meni dala dovoljno samopouzdanje da uradim tako nešto, jer sam mislio da mi treba da objavim par naučnih radova pre toga, da se pokažem kao neko ko je vredan tog razgovora, pa tek onda da imam taj razgovor. Ne, znači, to je potpuno pogrešan način gledanja na to, jer najbolji način da se stekne iskustvo, da se stekne u sposobnosti da budete neko ko je na tom nivou, je da pričate sa ljudima koji su na tom nivou. Jer ako pričate samo sa ljudima unutar vaše, recimo u mom kontekstu, tada moja istraživačka grupa, niko se nije bavio dubokim učenjem tada u mojoj grupi, i ja sam s njima imao odlične razgovore, ali to nisu bili razgovori koji su meni pomagali u mom istraživačkom radu. Ja sam bukvalno u tom smislu na Cambridge-u bio manje više usamljen po pitanju istraživanja. I ja sam, zato što sam dobio tu priliku da odem u Montreal kod Benjija i da sa njim radim, baš zbog toga sam se razvio kao naučnik iz mašinskog učenja. Sam bio okružen ljudima koji se samo time bave. Posle kad sam se vratio u Cambridge, sam dosta tih ideja koje sam tamo stekao preneo u razvoj moje istraživačke grupe, i sada jako mi je drago da moja bivša istraživačka grupa danas funkcioniše sa dosta ideja koje sam ja tada poneo iz Montreala, i ona zapravo sada ima jako mnogo studenta koji rade mašinsko učenje. Da. Sjajno, sjajno. Baš sam setio jedne drugarice svoje koje baš smo pričali o tebi, i ja sam je pomenuo, i ona je rekla kao baš da ti je slalo mail i da si ti odgovorio, i ona se začudila kao kako je ona odgovorio tako brzo i tako lepo, kao ono, prosto eto, možete da komunicirate, samo potrebno da skupite hrabrosti i da znate da se vredni. Evo, Petar je upravo objasnio kako je na našem univerzitetu tako stanje, da prosto to znanje Pa evo, znam da sam ja na podcastu, ali ti možeš ispričati tvoje iskustvo kada si radio sa mnom, mislim, što da ne. Da, ja sam takođe radio sa Petrom naučni rad, profesor Mladen Nikolić sa matematičkog fakulteta me je pitao da li bi želeo da nešto radi sa Petrom. Ja sam baš ovako, kao što ti kažeš, objasnio sam šta želim, šta mi je interesovanje, i onda sam setio baš tebe i onda smo se povezali. Petar je takođe, sada se kad si dobio mail da ti je bilo drago što smo se i ranije znali, pošto smo bili u matematičkoj gimnaziji, i tako smo počeli onako malo po malo, i u suštini glavna je stvar da vi to želite i prosto da radite na tome, da ste vredni i uporni u tome, i
Petar, bez obzira što je imao toliko, da kažem, i prilika i mislim koliko god je bio zauzet sa druge strane, eto, stizo je prosto da se posjeti i meni i tom naučnom radu i u suštini ako ste vi uporni, ako vi radite, prosto dobit ćete podršku od, od ovakvih ljudi kao što je Petar, tako da na kraju to rezultiralo da smo objavili naučni rad, na kraju iz toga proistekao moj master rad, tako da, eto, vrlo lepo iskustvo, da kažem, sa naučnim kolegom kao što je Petar, tako da, eto, možete i vi tako da otvoreni, znači samo treba prosto da otkrijete i da tražite to, šta je to što želite da radite i prosto imate neku ideju kako bi to sve izgledalo. Ja sam baš onako imao, pričao sam sa profesorom Mladenom, kako sam želao nešto da kažem što ima, što je iz mašinskog učenja, da onako ima i neku solidnu matematiku iza toga, onako da bude aktuelno i sve to, bukvalno sam sve ispričao. Svoj, da kažem, i master rad kako bi želao da izgleda, da pre toga objavim rad, pa da nakon toga iz toga proistegne master, što je, da kažem, nije toliko često slučaj, obično bude master rad, pa ljudi objave nakon toga naučni rad. I onda sam mu sve to lepo ispričao i on je prosto to shvatio, tu moju ideju, i onda se setio tebe i sve to nekako tako ide spontano, ali u suštini dosta je važna ta vaša želja i prosto, kažem, ono, ako vi nađete vremen i ako ste vi uporni, dobit ćete odgovor, evo, kažem, Petar bukvalno na sve strane ima i da kažem, funkcioniše na tom svetskom nivou, opet je to našo vremena i da se posveti nekom studentu, eto, sa Beogradskog univerziteta. Tako da, to je lepa priča. Petre, kako je protekao, znači, posle osnovnih studija, ajde možda zapravo i da pomenem malo na osnovnim studijama, gde si uspevao, da kažem, nešto se organizaš, da kažem, osim tog, da kažem, ono, rada, učenja i svega toga, kako je situacija prosto sa, onako, da kažem, nekim društvenim životom, možda si stizao nešto da obilaziš po Cambridgeu i tako neke stvari? Dobro pitanje. Nažalost, možda imam malo underwhelming odgovor, zato što ja sam, kako da kažem, moje društvene sposobnosti su se sticale dok sam bio student osnovnih studija, posle doktorski student, tako da nisam imao priliku toliko mnogo da se družim sa strancima zapravo, jer to je bila potpuno nova sredina i ja sam, kako da kažem, išao putem najmanjeg otpora, linijom najmanjeg otpora, znači srećom na Cambridgeu ima dosta studenta koji su iz Srbije, koji su iz matematičke gimnazije kao i ja, i ja sam dosta vremena provodio sa njima zapravo, do te mere da, ono, kad je to došlo do ekstremnih nivoa, nisam mnogo čak ni pričao na engleskom u Cambridgeu, što je malo interesantno. Znači, imao sam, znači, ono, svoje društvo, ljudi koji su prošli kroz manje više iste stvari kao i ja u prethodnim godinama, i to su ljudi sa kojima sam odmah mogao da se povežem na taj način, i jednostavno išao sam tim putem jer mi je to tada bilo lakše i nisam toliko mnogo se trudio da se družim sa drugim ljudima, recimo sa mog smera, što sam, ono, with hindsight, trebao sam više da se družim sa ljudima sa mog smera. Što se tiče obilaženja, isto nisam ni izbliza video koliko sve ima interesantnih stvari da se u Cambridgeu radi i vidi, jer sam bio, lično sam bio dosta fokusiran na učenje, ali ne sad zato što sam nešto mnogo hteo da učim, nego zato što sam se, ono, plašio sam se ispita. Aha. Jer na Cambridgeu je sistem ispita takav da cele godine imate predavanja, imate supervizije koje su kao konsultacije, ali ne vrede ni za šta konkretno, tu su samo da biste učili bolje, i ispiti su dan za danom 3-4 dana u maju, i to je to. Znači, šta uradite ta 3-4 dana, to vam je uspeh za celu godinu, nema ponavljanja ispita, nema popravnih, nema ništa, nema rokova, nema kolokvija,
kolokvijuma nema ništa. Znači, taj jedan pismeni ispit po 3 sata svaki, tu uradiš šta uradiš. Ako si ustao na levu nogu, ko ti je kriv? Znači, to je taj nivo, ta poenta, taj sistem u kome cela godina ti se svodi na 3-4 dana jedan za drugim, je nešto što je bar meni tada bilo donekle strašno. I ja sam dosta vremena provodio trudeći se u suštini da to prođe što bolje može. I zbog toga mislim da neke prilike koje sam imao, možda da malo više obilazim grad ili da malo više da se malo više družim sa ljudima koji nisu iz Srbije ili naših okolnih zemalja, su bile malo prokockane. Srećom, produžio sam posle osnovnih studija na doktorat i tada sam opet, dobro, doktorat je obrnuta priča gde imate sada beskonačno slobodnog vremena da radite šta god hoćete, sad uz ideju da za 3 godine bi kao trebalo neka disertacija da padne, jel tako? Ali to mi je dalo malo više slobode i tada sam počeo više da se družim prvo sa ljudima s mog departmana, pa onda i sa drugovima od drugova i tako dalje, i da obilazim malo više grada, da obilazim malo više druge koleđe. Ja sam sve vreme manje više provodio na mom koleđu na kome sam bio na osnovnim studijama. Cambridge inače univerzitet koji je podeljen na 30 koleđa i koleđi su zapravo institucije koje studentima nude smeštaj, hranu i tako te stvari, akademsku podršku i tako dalje. I ja tokom mojih osnovnih studija nisam skoro ni jednom odlazio na koleđe koji nisu bili moji. Ali nakon što sam krenuo doktorske studije, upoznao sam dosta ljudi iz drugih koleđa i onda sam imao dosta prilike i da malo više obiđem jednostavno tu tradiciju, pošto svaki koleđ ima neku svoju interesantnu priču, kako je nastao, koji su mu benefaktori i tako dalje. Tako da, eto, to je odgovor kratak na pitanje. Tokom osnovnih studija zaista nezadovoljavajući sam bio u tom pogledu, ali srećom imao sam doktorske studije da to polako sustignem. A kaži mi, ti, da kažem, kako se oni zove, finals, tako, u maju? Pa, final exams, kako već hoćeš da ih zoveš. Završni ispiti, da. Završni ispiti. A kaži mi, pošto je to u maju, šta se radi do kraja, mislim, posle, ono, da kažem, jul, pošto se ovde kreću rokovi tek u julu i tamo do septembra, da traje. Varira dosta od predmeta do predmeta, znači neki predmeti kreću već ono početkom maja, možda čak i ranije sa ispitima. Naši ispiti su obično bili kraj maja, početkom juna. I to je to u suštini. Kad se ispiti završe, ti u suštini više nemaš ništa, predavanja su gotova, to je gotovo. Cambridge inače, mislim, univerzitet koji je dizajniran na tome da imaš tri ova trimestra koje su jako intenzivna, znači 8 nedelja samo predavanja, 8 nedelja predavanja i onda 4 nedelje predavanja, 4 nedelje ispiti. I to je to. Znači, ja kada sve sabereš, a pogotovo u ovim mlađim godinama kada sam na svakom raspustu odlazio nazad za Srbiju ili odmah odlazio da radim neke prakse, ja sam više vremena provodio van Cambridge-a u toku godine nego na Cambridge-u, iako sam tu studirao. Jer period kada se od tebe traži da budeš tu i da budeš aktivan su jako kratki i jako intenzivni. Tako da u suštini završe se ispiti i u mom slučaju, dobro, Cambridge tada organizuje određene žurke koje su jako popularne, takozvani majski balovi, koji nisu u maju nego u junu, ali zovu ga May Ball, ovako jednako. I tako imaš priliku tokom te nedelje balova da se jako fino obučeš, da odeš, da se provodiš. Čak su za neki od žurki tih koleđa su rekli da su među 5 najjačih žurki u celoj Velikoj Britaniji. Tako da, bude jako dobro, oni imaju jako velike budžete, mogu da dovuku dobre muzičare, dobru zabavu i tako dalje. Tako da to je bilo, išao sam 2 puta do sada, jako dobro iskustvo, ali nakon što se to završi, pa bar u mom slučaju, ja sam uglavnom odlazio na prakse. Znači, ja sam preko leta radio prakse i u nekom momentu tokom leta stignu rezultati ispita i srećom... Tokom leta? Pa, treba vremena da se sve pregleda, da se sabere i tako dalje. Da se reše granični slučajevi, jer je sve, ja mislim, ne znam koliko je to sada kod nas, ali u Srbiji, ali na Cambridge-u je sve anonimizovano, sve se radi pod šifrom i dešifruje se tek na samom kraju, kada je rang već određen i kad se zna ko je gde, da bi se minimiziralo bilo kakva vrsta predrasuda ili tako nešto. Da, kod nas nije tako, svi se popisuju sa jednom prezimenom indeksom. Da, jako zanimljivo. Znači, ti su u suštini
oni koriste to neko vreme između za praksi i dolazi se u Srbiju, tako? Kod, da, tako je. Dopustiš ove svoje, da. Što je tako? Je. Da, da, upravo tako, da. Da, da. Jesi, imaš neke prakse da izdvojiš možda, kad si, mislim da kažeš koji su ti onako baš... Pa, mislim, pričali smo o ovim istraživačkim praksama, kad sam bio doktorski student, te su mi i dalje najlepše, zato što sam na njima uradio možda neki od mojih najboljih radova, ali to je već, ja pretpostavljam da ovde više pričamo o ovim praksama tokom osnovnih studija. Tu sam baš, što se kaže, ono, prošarao sam, probao sam sve i svašta. Znači, prve godine zapravo, pošto ono, zaista sam želeo još malo više vremena da provedem u Beogradu, sam otišao u Microsoft, sam radio praksu ovde u Beogradu. Znači, prve godine, što isto bilo jako super iskustvo, ono, video sam da u državi Srbiji može da se radi, ono, cutting edge inženjerstvo i cutting edge projekti koji ulaze u neke od najvažnijih proizvoda. To mi je, recimo, bilo jako važno otkriće, zato što ako ikad u nekom momentu budem teo da se vratim u Srbiju, znaću da u Srbiji može tako nešto da se napravi. Znači, to je prva stvar. Druge godine sam, ali opet isto, šta mi je ta praksa rekla, jer ja sam u početku mislio, pošto ja sam došao u računarske nauke, kao i mnogi iz matematičke gimnazije, tako što sam išao na takmičenja i radio algoritme i strukture podataka i meni je to bilo računarstvo. Ja sam mislio da ću ja da završim te osnovne studije, možda master i onda da postanem softverski inženjer. Meni je ta praksa u Microsoftu, video sam malo više kako izgleda baviti se softverskim inženjerstvom i to je bilo lepo, ali sam takođe shvatio da to nije baš za mene, da sam više voleo da rešavam neke probleme gde čak ni heuristike ne mogu da pomognu, nego moramo nešto potpuno novo da smislimo za te probleme. Drugim rečima, privlačio me malo istraživački rad, ali nisam baš bio siguran koliko sam ja dobar za to. Tako da sam u drugoj godini zapravo radio istraživačku praksu, vidim kako to izgleda, istraživačku praksu iz nečega potpuno levog, konkretno hardware, ne znam koliko ljudi iz publike znaju za ove FPGA-ove i tako slične sisteme, na ETF-u verovatno znaju za to, ali to je, znači, bukvalno programiranje hardvera gde individualne žice idu na konfigurabilnom sistemu i tako dalje. I radio sam baš na Cambridge-ovom istraživačkom projektu gde su koristeći te FPGA-ove pravili nove generacije procesora koji imaju hardversku bezbednost. Znači, ti unutar hardvera imaš zaštitu od neovlašćenog pisanja u memoriju i tako dalje. Znači, procesor kontroliše ko ima pravo na koji deo memorije, na primjer. I to je meni isto bilo jako interesantno. Tu sam opet isto shvatio da hardver uopšte nije za mene. Znači, praksa je bila uspešna, ali sam se ja dosta iscimo da ta praksa bude uspešna i video sam da me, ono, da nisam talentovan za to, ali istraživački rad kao takav mi se dosta svideo. I tada sam već počeo da razmišljam, ok, možda bi imao smisla da radim doktorat posle, ali odradio sam bio još jednu praksu iz potpuno treće oblasti, konkretno financije, znači financijsko programiranje u kompaniji Jane Street sam radio treću praksu i tu sam onda imao priliku da vidim kako izgleda razvoj softvera u jednoj takvoj financijskoj firmi, isto neverovatno iskustvo bilo i zaista sam uživao i u toj praksi, ali na kraju kada mi je dat izbor ili da nastavim da radim u financijama ili da počnem doktorske studije, odabrao sam da počnem doktorske studije zato što, ma koliko meni bilo jako interesantno u tom financijskom domenu, da sam krenuo da se bavim financijama, samo bih mogao da se bavim financijama, nema mnogo sada tu prostora da se radi nešto drugo, jer to je kontekst u kome radiš i jednostavno nisam, tada sam imao taj neki osjećaj da ne bih voleo da budem ograničen, da bih voleo da budem generalista, da radim pomalo sve i sada se ispostavilo nakon svih ovih projekata koje smo izbacili unutar DeepMinda i pre toga da mi zaista dobro leži ta generalnost, da mogu da se bavim čime hoću u suštini, dok god je interesantno i financije su jednostavno bile možda malo previše uske za nekoga mog mentaliteta i zbog toga nisam se zadržao ni na toj praksi, znači nije bilo ni softversko inženjerstvo, ni hardver, ni financije, ali eto, pojavila se veštačka inteligencija tu negde između i tu sam završio. Da. Petre, sjajna priča, moram da primetim ovako jednu stvar. Kad smo isto pričali, da kažemo, o Beogradskom univerzitetu, možda je to lepo, da kažemo, da se pravi paralela. Ja sam tu da se ovaj podcast zapravo da pogleda i neki, pošto imam neki profesore koji prati podcastu i da mogu da uoče tako neke stvari
stvari koje bi mogle zapravo da služe kao poboljšanje kod nas. Mislim da je nekako jako dobro, recimo na Cambridgeu, što si ti imao, da kažem, to neko vreme, da kažem, ti intenzivni trimestri su te zapravo terali da tad uradiš to i da posle imaš vreme zapravo da radiš praksu, a ti si na tim praksama zapravo, da kažem, kreirao sebe, jer si pokušao jednu stvar, krenuo si u industriji, kao video kako izgleda na softveru rad, onda si video kao ok, pa si onda, znači to se kristalisalo zapravo tokom vremena, ti uopšte nisi znao odmah kao to ću da radim i to je to, nego prosto si krenuo ovo, pa si onda krenuo drugu stvar, da vidiš kako je naučno-istraživački, ali te nije Carver interesovao, pa si radio finansijama, isto si video da kako bi to izgledalo tamo, i onda si zapravo spojio, da kažem, čak i taj neki put gde je uglavnom, da kažem, bira između te neke akademske karijere i, da kažem, radnoj industriji, ti si nekako video da te privlači jedan deo jednog i jedan deo drugoga i onda si nekako, da kažem, shvatio ti treba doktorat i zapravo deep mind je i tako nešto, da kažem, nekako između, da kažem, toga, da kažem, nauke, da kažem, i ovaj, industrija, tako, da. Neka kombinacija. Da, mislim, da nisam, pazi ovako, da nisam imao priliku da radim prakse, svako ne bih toliko brzo završio u veštačkoj inteligenciji i opet, verovatno ti ja ne bismo ovde razgovarali, to je prva stvar. Rekao bih još jednu stvar, iako se ja u nekim pogledima svakako ne slažem sa načinom kako je Cambridge organizovan, znači ti jednokratni ispiti isto nisu neophodno najbolji mogući način da se studenti ocenjuju, ali te česte i dugačke pauze su bile jako korisne, ne samo zbog perioda kad se ide na prakse, nego ja sam tokom tih dugačkih odmora imao inspiraciju da gledam, da čitam šta god me zanima u oblasti računarstva ili inače, jer nisam bio sad pod pritiskom da radim neke domaće jako velike i tako dalje. I to mi je bilo isto jako korisno da bi ja uopšte shvatio šta želim da probam. Znači, treba imati to vreme kada um može da se iščisti malo od tog konteksta gde ga učimo i da onako malo bez ikakvog, ono, bez ikakve predrasude čitamo šta se dešava aktuelno u svetu tehnologija i inovacija i da na osnovu toga zaključimo gde mi potencijalno vidimo sebe, gde bi mogli da se prijavimo na praksu i tako dalje. Znači, meni su i te pauze dosta pomogle, ne samo letnja praksa, nego i ti periodi tokom kojih se ništa nije univerzitetski očekivalo od mene, mislim, morao sam malo da obnavljam, ali to je to. Bio sam u Srbiji i šta sam radio? Često čitao sam šta se dešavalo i gledao sam šta bi bilo interesantno da se bavim. Čak sam neke onako sporedne projekte uzimao da radim, takmičio sam se još malo sa strane i tako dalje. Znači, to definitivno. A da ti odgovorim sad na pitanje što si me zapravo pitao za DeepMind, znači DeepMind je kompanija koja zaista muti liniju između akademije i industrije. Znači, mi se bavimo u suštini akademskim istraživačkim radom, mi objavljamo radove na konferencijama i u časopisima i dobar deo nas se na osnovu toga vrednuje. Znači, naš uspeh se meri time koliki smo uticaj napravili u istraživačkoj zajednici i to onda određuje koliko ćemo dobiti bonus i tako dalje. Znači, to je jako dobra korelacija. Sad, gde tu dolazi industrija? To je jedno, bar po meni, jako pametna observacija da mi ne moramo tražiti od istraživača da oni sad budu odgovorni za ubacivanje njihovih alata u neke sa konkretne proizvode. Mislim, može, postoje ljudi, evo recimo meni to baš dobro palo ovo sa mapama, gde sam imao priliku da primenim ono što meni dobro ide u istraživačkom radu u jedan vrlo konkretan proizvod i to me baš ispunilo. Ali mnogi istraživači recimo to ne rade i to je sasvim okej. Okay. I DeepMind ima jedan poseban tim koji gleda koji su najinteresantniji istraživački proizvodi koje DeepMind pravi, koji su najinteresantniji problemi koje Google ili Googleovi klijenti trenutno imaju i sparaju tehnologiju sa problemima. Znači, postoji jedan potpuno odvojen tim koji gleda šta od tog našeg velikog istraživačkog rada može direktno da se primeni za neki profit ili za neke proizvode. Tako da taj, kako kažem, to razdvajanje, decoupling istraživača od proizvoda je ono što čini takvu kompaniju ne samo profitabilnom, već i sveukupno zanimljivijom da se na njoj radi, da se u njoj radi, zato što postoje ljudi koji privlače proizvodi, oni će raditi na proizvodima, postoje ljudi koji privlače istraživački rad, oni će raditi na naučnim radovima i ko želi da ide i levo i desno može, ali ne mora, znači nije u očekivanjima. Tako da definitivno tu je to razdvajanje baš dobro. Zašto mi je još pogodovalo to akademsko razdvajanje, što recimo ja kad sam posle odlučio
da bi želeo da predajem master studentima na Cambridgeu. Kad je taj kurs prihvaćen, kad sam dobio poziciju pridruženog profesora na Cambridgeu, mene je firma zapravo podržala da to radim, jer to je u neki način win-win situacija. Znači, mi prenosimo naše znanje i naše insajte master studentima koji će budu sledeći lideri u veštačkoj inteligenciji. Oni vide da DeepMind radi stvari koje su na ivici onoga što trenutno znamo iz tehnike i onda oni, dobar deo njih, recimo, želi da pređe da radi u DeepMindu nakon što završe taj master. Tako da, to je, firma je to identifikovala kao odličnu priliku i dala mi je da se time bavim, pored mojih svakodnevnih dužnosti. Tako da, zato kažem da je linija između industrije i akademije dosta zamućena u poslednje vreme. Da, znači, jako lepa konekcija, da kažem, između DeepMinda i, da kažem, kako oni to lepo sve koordinišu. Ne znam, isto, kako razmišljaš, na primjer, da bi to moglo da se napredi kod nas, ta neka veza između, da kažem, firmi, industrije, onako, misliš da fali malo, da kažem, povezano sa akademskom zajednicom i, da kažem, da bi oni mogli malo više da se uključe, da kažem, u... Pa ja mislim, moje neko onako idealističko mišljenje, a to mišljenje zastupa i naš nedavno otvoreni institut za veštačku inteligenciju u Srbiji, jeste da ta veza treba da bude jača. A zašto bi trebalo da bude jača? Zato što imamo toliko mnogo primera u prethodnim decenijama, u drugim gradovima u svetu, koji su postali sada AI metropole, što se kaže. Ali postale su to zato što je uvek postojala jaka sprega industrije i akademije i na kraju obe strane profitiraju od toga. Znači, konkretno, opet se vraćamo na Montreal, na Joshua Benjia i tu njegovu ekipu. Oni su u 90. godinama oformili tu jednu grupu koja okuplja sve grupe mašinskog učenja na svim univerzitetima u Montrealu. Znači, ne znam koliko znaš, Montreal je u Kanadi, ali je francuski deo Kanade i tu postoji univerzitet koji je na francuskom jeziku, univerzitet koji je na engleskom jeziku, oba su prestižni univerziteti, ali malo su grupe odvojene zbog te podele u suštini. I oni su tu došli na ideju da ukombinuju sve te istraživačke grupe, da ih stave na jedno mesto. Znači, da ih stave na jedno mesto i da ih stave u kontakt sa industrijom takođe. I šta su oni radili, što isto drugačije od mnogih univerziteta, bar tada, a mislim da i danas malo slična priča, da pogotovo kad su ono istraživački studenti, profesori ne vole toliko mnogo da ih teraju na prakse, ne vole, voli bi da ostanu tu i da se bave radom za koji su se prijavili da će da rade za doktorat. U Montrealu su radili stvari drugačije. U Montrealu su aktivno slali ljude ne samo na prakse, nego su ih i inspirisali da otvaraju svoje firme, da budu ono startup inkubator na neki način. I šta se onda dešavalo? Industrija vidi da im akademija šalje svoje najbolje kadrove i da ih inspirišu da odu tamo. Studenti se posle vraćaju u tu njihovu akademsku zajednicu posle praksi, često prihvate da dođu full time u tu firmu, inspirišu druge ljude da se prijavljuju u tu firmu. Firma onda u univerzitetu da velike novčane ili druge stimulanse tipa mašine koje često doniraju te firme. Znači, to je jedan, onda postane vrlo začarani krug gde svako profitira i svi su zadovoljni. Mislim, najveći broj ljudi je zadovoljan. Da. Ali da bi se to desilo, industrija mora da ima veći buy-in i mora na početku industrija malo više da investira nego što investira akademija. Jednostavno, takav je odnos snaga. Ali ko je voljan da napravi tu investiciju i da je pogura do kraja, na kraju će dobiti jako veliki povrat, bar po meni. Jer Montreal je sada jedan od najvećih AI gradova. Znači, u Montrealu sada imate Google, DeepMind isto ima kancelariju tamo, Microsoft Research, sve veće firme imaju svoje AI ispostave u Montrealu, a u 90. godinama Montreal nije bio takav grad. Tako da to je, šta jedna vrsta takve unije univerziteta i cirkulisanje studenta kroz firme može da učini za tako jedan grad ceo, ne samo na nivou jedne institucije, nego celog grada, je velika stvar. Da, jako zanimljiva stvar. Ne znam, jel za Institut za veštačku inteligenciju, nisam mnogo čuo o tom institutu, jel si ti uključen u tom? Bio sam uključen u radnoj grupi koja između ostalog dosta gurala da se taj institut osnuje, baš jer bismo hteli napravimo jednu vrlo sličnu priču kao što se desilo u Montrealu. I nisam aktivno uključen više zbog ograničenja koje mi daje firma nego bilo šta drugo, ali jesam uključen u savjetodavnom odboru tog instituta, tako da ljudi koji su zaposleni na institutu ili koji
koji rade doktorate u saradnju sa institutom mogu recimo sa mnom da rade neke istraživačke projekte. To je recimo jedna stvar koju trenutno mogu da ponudim. I znam dosta ljudi koji su tamo, znam ljude koji vode taj institut i zaista postavljeni su ljudi koji imaju pravu ambiciju, koji imaju pravu ideju i viziju kuda bi to trebalo da ide. Znači oni žele da to bude, sad da ih parafraziram, da to bude inkubator lidera. Znači nije im želja sad da školuju dobre doktorske studente, da prave neku veliku akademsku instituciju, žele da prave buduće AI lidere. Znači ljude koji neće da prate šta drugi rade, nego da vode primerom. I to je po meni baš onako dobra poruka i dobra ideja da se tako nešto napravi u Srbiji. Koliko će biti uspešni, vidjet ćemo. Ja mislim da su pravi ljudi na čelu toga da mogu da uspeju. Oni, koliko znam, imaju otvorene pozicije i za postdokove, i za doktorske studente, i za ono, ljude koji žele da rade kao naučnici, istraživači, koji možda čak i nemaju doktorat. Bazirani su u Novom Sadu trenutno, koliko znam, naučno-tehnološkom parku. Dobro, lepa priča za lepa ideja. Znaš koliko je generalno veliki taj institut? Zaboravio sam sad tačan broj, ali ja mislim da su, ako se ne varam, da su zaposlili jedno sigurno 10-15 ljudi koji već imaju doktorate i da su sada u procesu da dobijaju i doktorske studente koji bi radili, mislim, institut kao takav ne izdaje doktorske diplome, tako da ti studenti su i dalje vezani za neki konkretan univerzitet u Srbiji, ali bi oni došli da rade na institutu u sklopu njihovog rada, tako da tu je sad trenutno, ja mislim, aktivno skupljanje ekipe. Kažem ti, od ljudi koje sam upoznao, zaista mi se sviđa koju su ekipu napravili. Sad, nebo je granica, što se kaže. Tako je, vidjet ćemo kako će se da to razvijati. Petre, možeš malo da mi ispričaš kako je tebi bilo u Montrealu iskustvo kad si radio doktorat? Bio si na Mili, ili tako? Mislim, na Cambridgeu sam radio doktorat, ali sam dva puta išao u Montreal na praksu i tu sam zapravo napisao dobar deo mog doktorata zapravo. Znači, naučni radovi koje sam objavio u Mili su bili naučni radovi iz kojih sam ja napisao doktorat u suštini. Jesi tamo sa Jošom? Da, tako je. Tako da to je meni bilo, mislim, ponavlja se ista tematika kao što smo i ranije govorili. Ja sam poslao taj mail Benjiju, on mi je dao da dođem tamo na praksu bez nekog velikog iskustva i ja sam opet isto kao što sam mislio kad ću otići na Cambridge da ću tamo dobiti kule i gradove u znanju. Isto tako sam mislio kad ću da odem u Montreal da ću da naučim neke velike teorijske stvari o mašinskom učenju koje pojma nisam imao, koje na Cambridgeu nisam mogao da naučim. To nije tačno. Znači, to se jednostavno nije pokazalo tačnim. Ta teorija koju sam stekao na Cambridgeu i koju sam stekao zapravo samostalnim učenjem, čak je, to je bilo to. Znači, ja nisam, bog zna šta, novo naučio o mašinskom učenju i tu mogu da uporedim, pošto znam, recimo, od profesora Mladena Nikolića, znam njegov kurs mašinskog učenja, to što recimo on predaje na tom kursu, to je to. Znači, ne treba, nije tu sad da fali nešto posebno. Mogu bi možda još malo grafove da uključi, ali to je, ali znam da radi na tome, tako da ono, znači, to je to. Znači, to nauči vas onim što je potrebno sa strane teorije. Šta sam ja onda zapravo u Kanadi naučio? Znači, prvo, naučio sam trikove. Znači, vi kada čitate knjige, kada nešto implementirate, kada čitate naučne radove, vi vidite tu malo iskrivljenu verziju istinite priče. Zašto? Zato što su naučni radovi, pogotovo na konferencijama, ograničeni na 8 strana i takođe imate recenzente koji će da vas iz ovog ili onog razloga nateraju da pišete o nečemu, a nešto drugo da ignorišete. I iz kog god već razloga, da li zbog nedostatka stranica, da li zbog nevolje da se otkriju trikovi svi, na radovima ne piše sve što je potrebno da biste vi videli kako su ti autori došli do tog rezultata. I postoji dosta tih skrivenih, nedorečenih trikova koji u tim takvim laboratorijama kao što je Mila jednostavno cirkulišu. Znači, svi studenti tamo otprilike znaju sve te trikove i dele ih međusobno, a onda neko ko dolazi, ja sam tada, recimo, ko što rekao, na Cambridgeu, nisam imao nikoga u mojoj grupi da je radio duboko učenje i nisam imao od koga da naučim
te trikove jednostavno. Tako da ja sam bukvalno samo što sam bio okružen sa 20 ljudi u kancelariji koji se bave istom uskom oblašću kao ja, ja sam samo slušajući što su oni pričali naučio dosta toga jako važno. Znači, naučio sam kako da se pristupi uopšte treniranju nekih modela. Znači, jedan trik koji mi tada nikad ne je pao na pamet, sad ima potpuno smisla u ono, with hindsight. Na početku uzmete ono jedan podatak samo i pokušate naučite vaš sistem da taj podatak odlično fituje. Ako ne ume da ga fituje, imate bug negde. Znači, to je, daleko je lakše debugovati kad imaš samo jedan primer nego kad imaš skup od 100.000 primera. Kako ljudi obično, mislim, ako pročitate radove, kaže, krećemo od skupa 100.000 primera i na tom skupu radimo sve. Znači, ne piše nigde u radu, prvo sam se igrao s jednim primerom dok nije proradilo, pa onda sam ovo, pa onda... Znači, taj ceo proces koji dovodi do rada nije prenet. Znači, to je to što sam ja tamo naučio. Znači, kako zapravo taj naučni proces ide. Znači, sve te detalji koji ne pišu u naučnim radovima, a jako su važni da se znaju. Iako ljudi o njima ne pričaju toliko mnogo. Tako da, to je glavna stvar. I opet veze. Znači, tamo sam upoznao zaista ljude koji su danas lideri u istraživačkom radu, koji rade u najvećim svetskim firmama ili na univerzitetima kao profesori. I opet, te vrste veza su jako neprocenljive. I to je razlog zašto, ono, čak i ukoliko želite, recimo, da ostanete u Srbiji, što potpuno podržavam kao opciju, ja mislim da danas je Srbija već sada jedna zemlja u kojoj neko može perspektivno se bavi mašinskim učenjem i da to bude na nekom dobrom nivou, ali korisno je otići barem neko vreme negde u takve laboratorije i steći konekcije koje mogu onda mnogo da znače za budućnost. Znači, to je znači, šta je bilo najvažnije u Mili. A osim toga, srećom bio sam u Montrealu na leto, kad je dobro vreme, kad nije minus 20, i tako dalje. Kad je zima i januar, februar. Upravo tako, da. Pa dobro, znači, lepo, znači, u suštini bazilo sam tome nekako da ti pokupiš taj cijel proces, kako sve to izgleda, do pisanja naučnog rada, tih nekih trikova sa strane koje dolaze, ajde možda tu neku temu, da kažem, mašinskog učenja u Srbiji, jel imaš možda ideju kako bi možda put nekog našeg studenta mogao da izgleda, da kažem, ako neko želi prosto se bavi mašinskim učenjem, pošto je to sad vrlo aktuelno, jel imaš neki savjet možda završavati master, ne, industriju, kako se to? Dobro pitanje, zavisi dosta od toga na koji način želiš da se baviš mašinskim učenjem. Dva, ajde da kažem, najpopularnija puta koja trenutno ljudi uzimaju su naučnik istraživač, research scientist, to je ono čime se ja bavim, i istraživač inženjer, research engineer. Znači, to su dve otprilike opcije. Različiti su zahtevi za ta dva puta. Znači, od research scientista se očekuje da razvija potpuno nove arhitekture, da matematički pokazuje kako rade, da u suštini bude naučnik. I za takve pozicije je uglavnom neophodan doktorat. Znači, bez doktorata se ljudi uglavnom ne razmatraju za takve pozicije, barem ne u ovim većim firmama. Dok za istraživača inženjera je dovoljan master ili čak bachelor, znači nije toliko potrebno da sad neko ima jako visoko obrazovanje vezano za veštačku inteligenciju kao takvu, nego je dovoljno imati neke, kažem, osnove računarskih nauka, da osoba bude dobar softverski inženjer u suštini i da pokaže da ima interesovanje za zadnje trendove u mašinskom učenju, da ste recimo implementirali neke radove i da ste njih možda malo, da ste malo čeprali ali po GitHubu sa tim radovima i tako dalje. Znači, zavisi, postoje ta dva puta. Za jedne i za druge, ako se ranije nisu susretali s tim sistemima, preporučio bih im da bace pogled na jednog drugog jako interesantnog čoveka iz Srbije, Aleksu Gordića, koji je, ne znam da li ga znaš. Da. On je sada moj kolega u DeepMindu. On je u DeepMindu upao kao research engineer bez formalne diplome iz veštačke inteligencije. On je bio potpuno samouk u suštini po tom pitanju. Znači, on je išao, nalazio je radove koji su ga interesovali, implementirao ih je na njegovoj GitHub stranici, dodao YouTube videe gde je objašnjavao kako ti radovi rade. I sama ta činjenica da je ono bio aktivan član zajednice i trudio se da implementira ono što je pročitao u radovima i da to bude jako čitljivo, dostupno ljudima, to je samo po sebi privuklo pažnju najvećih svetskih firmi koje su ga onda zvale da se on prijavi kod njih kao
inženjer. Znači, samo taj nivo da čitate dovoljno naučnih radova da možete da implementirate neke stvari iz tih radova, samo po sebi može bude dovoljno za takvu neku poziciju. Znači, to je prva stvar. A sad, ako neko želi preko toga da bude naučnik, šta je poenta? Vi implementirate nešto iz nekog naučnog rada i vi vidite, jako često recenzenti traže, a ponekad su čak i autori ono, direktni po tom pitanju, napišu autori naučnog rada šta fali tom naučnom radu, znači koje su stvari koje bi oni volili u budućnosti da vide, koje oni nisu sada imali mogućnosti da implementiraju, i vi onda implementirate njihov rad i onda napravite neku malu izmenu, znači nešto promenite da se ti problemi otklone i dobijete bolje rezultate nego što su oni imali. Objavite vaš naučni rad recimo nekom workshopu i to je onda ulaznica da pod broj 1 upoznate dosta ljudi, odete na neki workshop ili konferenciju gde pričate sa ljudima koji su ono vodeći u vašoj oblasti i dobijete od njih insajte šta da radite dalje, s kim da pričate dalje. Te osobe će vam možda biti recenzenti ili čak mentori na praksi u budućnosti i da onda naoružani tim znanjem krenete recimo ka nekom doktoratu ili masteru ili koji vam je već željeni nivo znanja i sa time možete u većini barem firmi recimo postati naučnik istraživač u limitu, znači nakon nekoliko godina. Tako da ono što bih tu možda samo znači izdvojio je, to isto i ti sada možeš da kažeš publici, znači tvoj rad je manje više tako počeo, znači imali smo arhitekturu za klasifikaciju funkcije proteina koja je bila bazirana na nečemu što sam ja radio prethodnih godina i onda smo identifikovali šta možemo da uradimo za funkciju da je drugačije od onoga što je ta osnovna arhitektura radila i na osnovu toga si objavio te LGN-ove kao radi, je li tako? Da. Jeste, tako da. Da. Ja bih zanimljivo, kad si spomenuo Aleksu Goreća, on je zapravo, on je, inače ima kanal na YouTube-u, editor će da stavi ispod ali u opisu AI Epifani. Jeste, da, AI Epifani, da. Da, kako se zove, i on je tu zapravo implementira iz raznih naučnih radova, onako prolazi kroz njih i vrši implementaciju. Zanima čak i da ti na svojim predavanjima zapravo preporučuješ arhitekturu za GNN-ove, je li tako, baš od Alekse Gordića, tako je on isto? Da, preporučujem njegov GitHub gde je implementirao jednu grafusku mrežu. Sad, slučajnost je da je implementirao moj model, što mi još više daje inspiraciju da ga preporučim, ali ono što je objektivno jeste da način na koji on to uradio, znači on je pristupio toj oblasti baš kao neko ko o toj oblasti nije znao ništa ranije o grafuskim mrežama i on je vrlo pažljivo pročitao taj rad možda sa nivom pažnje koji recimo možda neko ko je veći ekspert ne bi toliko pažljivo čitao što piše u radu i pažljivo je pazio ne samo da implementira rad nego ga implementirao na tri različita načina sa različitim nivoima vremenske i memorijske složenosti i složenosti koda i onda je napisao još i Python sveske gde je imao detaljnu vizualizaciju šta taj model radi, kako radi. Znači ja sam čitajući njegov repozitori gde je on moj rad pokrio naučio nešto novo o mom radu i kako se moj rad, kako uči moj rad. I zato dan danas mislim da je taj njegov repozitori, ako neko hoće da uči grafovske mreže, idealan za onako početni uvod i početno razumevanje tih modela, da odmah ono, da odete od nula do razume moje modele sasvim solidno. Tako da, zato dan danas preporučujem njegov repozitori i opet ponavljam, tako možete i vi neku oblast koja vas zanima, da je pokrijete od nule, možda čak i napravite neki YouTube video, ako želite, dovoljno implementirati uglavnom na GitHubu i da onda neki vodeći naučnik kome vi pošaljete mail, kao što smo pričali ranije, kaže ok, ovo je baš super, ispromovisat ću ovo na mom Twitteru, na mom LinkedInu i tako onda kruže ideje u prirodi i dobijete veće prilike u budućnosti, odlične kontakte. Ljudi vam se takođe zahvale što ste im pomogli. Znači vi ste ono, u cilju da vi naučite više, ste napravili materijal koji onda pomaže drugima da i oni nauče više i to je po meni neprocenljivo. I daleko, po meni, daleko efikasniji i direktniji put do uspeha nego recimo da uzmete da čitate neku knjigu. Ja gotovo uopšte ne čitam knjige iz ovih oblasti. Ja preferiram knjige koristim kao reference. Znači ako mi treba nešto konkretno za neki model, mogu da otvorim knjigu na toj strani da pročitam šta piše, ali nikad ne bih čitao knjigu od korice do korice, što se kaže. Znači u mailu kad smo baš pisali. Da, pa znam. Kad je profesor Mladen, kad je
ovaj, napisao nikako knjigu kad sam ja zapravo sa tom idejom, zato što studenti tako razmišljaju, kao ja isto, prosto kao, hoću da steknu neko veliko znanje, širinu i to sve, i onda kao uzmu ogromnu knjigu iz mašinskog učenja i tu, a zapravo je skroz drugačija priča, treba centrirati nekako. Da. Takođe, ono što je važno reći, ako vi sada kupite knjigu koja je danas izašla iz mašinskog učenja, dok, ako je knjiga recimo malo poveća, recimo 900.000 strana, dok vi tu knjigu pročitate, ona je već zastarela. Da. Zvuči smešno, ali da, tako je. Jeste. Tako da, znači se onda, kad je profesor Vlada napisao kao i rekao nikakvu knjigu, i onda se ti izdvoje baš tu rečenicu, nikakvu knjigu potvrđuje. Da. Tako da, eto, vidite kako prosto morate ono da izdvojite ovaj, baš da budete, da kažem, fokusirani na ono što zapravo rešavate i šta vam je zapravo važno u tom trenutku. Petre, tu sam te pitam isto, jel ovako za isto studenti koji su zainteresovani za mašinsko učenje, postoje te letnje škole, možda izdvojiš neke koje su, ja sam isto prisustvovao zahvaljujući tebi, Emu, ovaj, neke da kažem letnje škole koje bi bile interesante za studenta. Pa zavisi dosta od toga, ono, ima više faktora za letnje škole, znači ima dosta jako dobrih letnjih škola gde možete naučiti zadnju reč tehnike, što se kaže, od ljudi koji baš to rade. Sad postavlja se pitanje šta vas najviše privlači, znači da li će vam biti najbolje da ste u nekom, ja kažem, comfortable, komfornom okruženju gde su ljudi oko vas iz sličnih, ono, iz sličnih pozadina i slične vrste ovaj, sredina u kojima su se razvijali, da li vam to više odgovara ili vam više odgovara recimo neka egzotičnija destinacija za letnju školu, što isto neki ljudi vole da rade. Znači to je, postoji jedna cela skala, svi ti događaji su manje više izuzetno dobri. Samo je pitanje šta vas više privlači. Ja recimo, da sam sada počinjao kao student iz Srbije, ja bih gotovo sigurno prioritizovao školu kao što je AML, koji si ti sada spomenuo. Ubacit ćemo neki link, ja pretpostavljam, ka AML-u, da. Ove, to je škola koja je posvećena regionu Istočne Evrope i tu se prijavljuju studenti iz Istočne Evrope i svake godine će biti u nekoj državi Istočne Evrope. Ove godine konkretno, ja mislim da će biti u Slovačkoj, u Bratislavi, a mislim da će u narednim godinama, pošto su imali jednu probnu verziju online EML škole u virtualnom Beogradu, da ćemo uspeti da dovučemo i u Srbiju u narednim godinama. Ali tu onda dolaze ljudi koji su baš sa tih prostora, znači Istočna Evropa, Poljska, Rumunija, Srbija i tako dalje. Sve te države dovode neki od svojih najboljih predavača koji rade u tim prestižnim firmama, da budu baš vrlo ono opipljivi dokaz da ljudi sa naših prostora mogu da uspeju i da to čak nije toliko nedostižno kao što zvuči. I ima dosta isto interesantnih panela, znači nisu samo radionice gde se kuca kod ili ovaj, predavanja gde se slušaju neke konkretne ideje, ima dosta panela, dosta prilike za mentorstvo gde se IML vas okupi u grupicu od 5-6 ljudi i vi onda razmenjujete ideje direktno sa nekim mentorom preko veze ili uživo. Ovaj, tako da dosta ima interesantnih prilika za ljude koji dolaze iz sličnih situacija. Sad, ko više voli malo egzotičnije destinacije, postoji odlična letnja škola mediteranska koja je u Italiji barem bila prethodnih godina i to isto bude jako, jako kvalitetna škola, Mediterranean Machine Learning Summer School, i budu jako dobri predavači, budu u nekom jako lepom mestu u Italiji uglavnom, tako da to je isto potencijalno dobra ideja. Mislim, nećete se pokajati koju god od ovih letnih škola uzeli, ali da, ima naravno i Psimul, naravno, znači imao sam priliku tu da predajem prethodne dve godine, bilo je super iskustvo, mala grupa, to je, tu baš ono optimizujete na similar background, znači svi ljudi koji idu na taj Psimul su manje više ljudi koji su ponikli u Srbiji ili okolnim zemljama i to je mala, uska grupa ljudi koji su ono elitno probrani, koji slušaju ista predavanja svaki dan uživo i rade zajedno na jednom projektu nedelju dana i tako dalje. Tako da Psimul je isto jako dobra opcija, ali ja bih lično, znači da moram jednu školu da odaberem, ja bih odabrao IML jednostavno zato što
je Psimula i dalje nešto gde je toliko uska zajednica, često ćete i predavanja slušati na našem jeziku i interagovati s ljudima na našem jeziku, što je super, je interesantno je, ali ja mislim da je ipak AI je jedna malo više kosmopolitska oblast i biti u prilici da upoznate i neke ljude koji dolaze ne baš iz identične sredine kao vi, nego i negde malo slično. Ja mislim da je EML tu pogodio ono zlatnu sredinu između toga koliko je raznovrsno, koliko su raznovrsne pozadine ljudi koji dolaze i koliko su prestižni profesori koji dolaze, oni su tu negde baš onako pogodili pravo mesto, bar po meni, da, za početnike. Da, da. Sjajno, da, generalno naša, to da kažemo za studente, Psimal, to je oni, u suštini Psimal je u organizaciji sa našim firmom Microsoftom, kako se zove, jel Eversyn ili Eversyn, da. Da. Oni svi zajedno znači organizuju Psimal, koji je ono, letnja škola mašinskog učenja kod nas, najpoznatija, da kažem, u Srbiji, generalno jako je dobro za naše studente, ako pogotovo znači ljudi koji su, mislim, ono, zainteresovani za mašinsko učenje, tu možete da se prijavite da pogledate Psimal, to je, da kažem, jako, mislim, dobro organizovan u smislu predavača, dolaze jako dobri predavači, među ostalog i Petar, eto, 2 godine za redom, imate priliku da čujete takve ljude, tako da i Aleksa Gordić isto bio jedne godine, profesor Mladen Nikolić, znači ti ljudi prosto vodeći, da kažem, u Srbiji za mašinsko učenje, a evo Petar vam je lepo preporučio za tu školu EML, i ja sam isto bio na njoj, zato što ona je bila online, to mi je malo bila onako, dobro, kao i sve ono što je bilo vezano za koronu. Da, bilo bi lepše da je naravno uživo, ali sad će vjerojatno budućnosti to da se sredi. Petri, htio sam ovako, da kažem, da čujemo tebe ovako lično, taj neki osjećaj, da kažem, da ono kad si ono realno doktorirao i kad si otkrio GNN-ove, to se nekako, mislim, ne znam koliko se brzo zapravo, da kažem, dostigao taj nivo citiranosti da je ono među najcitiranijim radovima u svetu iz mašinskog učenja. Kako se brzo to desilo i kakav je bio tvoj osjećaj da si otkrio nešto toliko veliko, da cijelu neku novu oblast, da kažem, da kažem da si među tim naučnicima koji su vodeći u grafovskim neuronskim mrežama, što je ogromno sad oblast u mašinskom učenju. Da, pa to je, što ja često volim da kažem, bio sam na pravo mesto u pravo vreme sa pravim ljudima. Ja pre dolaska u Montreal nisam uopšte razmišljao o grafovskim metodama. Kad sam otišao u Montreal, isto, ljudi s kojima sam radio nisu neophodno radili grafove ranije, ali su videli da se oni trenutno kreću da se spominju. To je bila 2017. Znači, tad je otprilike izašao Graph Convolutional Networks, GCN, koji je dan danas najcitiraniji model grafovskog mašinskog učenja. I videlo se da tu ima nečega, da podaci nad grafovima zvuče kao interesantan novi modalitet koji nije baš kao oni klasični modaliteti kao slika ili tekst ili zvuk ili tako dalje. I u toj nekoj atmosferi sa ljudima koji nisu baš skroz eksperti za to, ali su generalno ono izuzetno potkovani dobro i imaju dosta dobrih iskustava u mašinskom učenju, sam ja ono produbio taj neki put koji nas je doveo do tog rada Graph Attention Networksa koji je prvi rad koji smo objavili na tu temu. I koliko je vremena trebalo da tako nešto bude jako, jako dobro primećeno, pa ja bih rekao 1-2 je već bilo dovoljno, jer ja sam primetio razliku. Znači, mi smo na toj prvoj konferenciji u 2018. taj rad objavili, sledeće godine sam bio recenzent na toj istoj konferenciji i na mom steku, znači radove koje sam morao da recenziram, bilo je 5 radova koji su uzeli naš rad i ono, proširivali su ga na ovaj ili na onaj način. Tako da, tu se već videlo da je ideja kao takva bila jako interesantna i da su ljudi onda već krenuli da prave neke svoje interesantne stvari s njom.
Ali što se mene tiče, ja uticaj nikad ne bih merio brojem citata. Broj citata je, kao što rekao, vrlo mera gde ste i kada ste bili i ko vam je radi s promovisom. Ima dosta jako dobrih radova koji nisu nikad dobili taj nivo promocije, jednostavno da bi ljudi čuo za taj rad, znaš. Ali ono što je meni uvek bilo jako lepo je na koji način taj rad koristim. Znači, koju upotrebu su ljudi našli od tih, recimo, graf attention mreža. I ono što se meni svidelo je, kako se ispostavilo, trebalo je možda još 2-3 godine da se to vidi, da te mreže su zapravo pogodile jednu odličnu, ajde kažem, zlatnu sredinu, middle ground, između jednostavnijih modela koji se jako dobro skaliraju i komplikovanijih modela koji se jako teško skaliraju. Znači, ti graph attention networks koje smo mi napravili su taman dovoljno komplikovani da možemo s njima da modeliramo neke kompleksnije sisteme, ali taman dovoljno jednostavni da možemo donekle da interpretiramo šta rade. I na osnovu toga su oni stekli jako dosta uticaja u naučnim primenama. Znači, dosta sam video radova gde su korišćene metode slične našom, da recimo se traže novi lekovi, to u kontekstu da... Da baš da kažeš te primene koji si... Znači, korišćeni su u kontekstu predlaganja i otkrivanja novih lekova, u kontekstu detekcije lažnih vesti na društvenim mrežama, u kontekstu napada na bezbednost Bluetooth sistema, u kontekstu GDPR-a, gde pomoću ovih modela možemo recimo da otkrijemo dosta o nekom korisniku samo na osnovu njihovih ono first order veza s kojim uređajima su dolazili u bliski kontakt, čak i ako sam sistem ne odaje informacije koje bi probile GDPR, na primjer. I slično, znači dosta takvih primjera ima. Amazon je recimo koristio jedan takav sistem da preporučuje koje proizvode da kupiš sledeće na osnovu prethodnih kupovina. Znači, taj sistem isto baziran na graph attention mrežama, na primjer. Tako da tu je, ono, primetio sam da su ljudi prepoznali da je to mreža koja baš stoji tu između. Znači, dovoljno je složena da detektuje te komplikovanije odnose kao tipa šta sledeće da kupim ako sam ovo kupovo, ako ovaj molekul deluje na ove proteine, koje lek će možda da se napravi od njega. Znači, tu recimo video sam jako dosta veliki primjer i tu zapravo vidim najveći uticaj našeg rada. Znači, nije u pitanju broj citata, koliko je u pitanju činjenica da je mnogo oblasti nauke prepoznalo potencijal tog modela. Da, jako inspirišića priča, kako si neko došao do tog rada i posle zapravo jesi imao osjećaj možda dok si radio to, da će to, da kažem, pokud se da odjekne u smislu tim svim oblastima, ili ono, dok si radio to nisi imao ideju uopšte? Dok sam radio to mi je bio prvi ozbiljan rad, znači pojma nisam imao da li će taj rad uopšte biti prihvaćen, a kamoli da li će neko kasnije želiti taj rad da iskoristi za nešto drugo. Ne, uopšte nisam imao pojma i... Da si imao osjećaj da otkrivaš nešto toliko veliko ili samo si radio na tom? Znači, imali smo ideju koja je zvučala interesantno, zvučala izvodljivo za taj period od 2-3 meseca koliko sam bio tamo i ništa, samo sam gurao da rad izađe, što se kaže, znaš, ono, fokusirao sam se da napravimo rada, da li će posle tog rada biti nešto, to je dolazilo posle. I jako je dobro ispalo, ali da, iskren da budem, zaista, mislim, ja tada uopšte nisam imao ideju da bi to tako moglo da bude, da. To mi je bio prvi ozbiljni rad. Da, jasno, sjajno. Petre, htio sam još za kraj da te pitam, ovako pitam sve možete dolaze, neki, da kažem, savjeti koji bi ti, mada smo već dosta i pričali o tome, tokom celog podcasta, ali prosto neke savjete ovako, pošto ovaj kanal posvećen studentima, najviše učenicima, srednji škola, uglavnom, dobro sad ovaj osnovni, imam i njih oni koji vole neke delove, ali uglavnom, da kažem, srednji škola i da kažem studenti, imaš li neki savjet ovako možda da izdvojiš ovaj na kraju, da kažem, da sumiramo ovako ove neke glavne stvari koje mislim da su najvažnije tokom njihovih studija? Pa, da, znači, to je jako dobro pitanje. Ono što bih ja rekao jeste da studije, školovanje i pogotovo ako se ljudi posle odluče za doktorske studije, tada tek, su u nekom pogledu, među, to zvuči malo ironično, iz njihove možda trenutne perspektive, ali
ali jedan od najslobodnijih perioda u akademskom životu, u obrazovanju kao takvom, jer imate, mislim, imate neke stvari koje morate da uradite tokom vašeg školovanja, ali imate i dosta slobode da razmišljate o tome šta biste mogli s time da napravite, da upoznate nove ljude isto. Posle, kada se zaposlite ili kada krenete da se bavite nekim profesorskim poslom, na primer, nećete imati nikada toliko mnogo vremena i toliko mnogo fleksibilnosti da pravite nove konekcije, da sarađujete s kim hoćete i tako dalje. Znači, taj neki nivo fleksibilnosti treba iskoristiti i po meni, to mi je moj profesor stalno ponavljao. Znači, poenta, recimo, doktorata nije da sad mi dobijemo neke izuzetno dobre naučne radove, da ih objavimo, postajemo super naučnici, ne. Doktorat je samo ulaznica za ono što ide dalje. Znači, a doktorat je vreme kada imate takvu priliku da izgradite takvu mrežu ljudi, znači da upoznate dosta ljudi, da sarađujete s dosta ljudi, da stvarate konekcije koje će vam onda trajati godinama unapred. Znači, to je najvažnija valuta. Znači, prva stvar je što više možete, širite vašu mrežu, upoznajte što više ljudi, razmišljajte kako sve to što učite, na kom god da ste nivou, možete možda da primenite negde drugde, da možda malo transformišete svet ili lokalno ili globalno, kako već, jedno i drugo može biti vrlo značajno. A onda ukoliko ikad želite da proširite mrežu sa nekim za koga mislite da vam je izvan domašaja, najverovatnije nije izvan domašaja. Znači, ako vas neko inspiriše, ako ste nečiji rad pročitali, ako ste čuli za nekoga u nauci da vam je mnogo inspirativan, stupite u kontakt s njima, pažljivo napišite šta vas zanima, zašto vas zanima i šta biste volili da dobijete iz razgovora sa tom osobom, ali koliko god je to moguće, imajte hrabrosti da takve stvari napišete. Uvek će vam biti mnogo više korisno nego što može ikad da vam naškodi, ne može vam naškoditi uopšte. Dobro sročen mail u najgoru ruku će možda biti ignorisan ako je osoba jako zauzeta, ali nikako ne može da vam bude loša stvar. Da. Tako da, eto, to bi bio možda moj jedan savjet za lični razvoj. A na to i da kažem, prekretnici to, doktorat ili ne, šta misliš da je glavni, da kažem, ono, faktor da se odluči neki student da radi doktorat? Ja mislim da ima više faktora. Jedan faktor koji je neophodan, ja mislim, da se konsultuje pre početka jednog doktorata, je da morate budete sigurni da zaista volite ono što radite. Znači, u doktoratu, gde imate ono svi beskonačnu slobodu da radite šta god hoćete, sa idejom da to za 3 godine dovede do neke teze, jel tako? Glavni motivator ste vi i često ćete udarati u situacije gde ne znate šta radite, gde nije skroz jasno ni koje pitanje da postavim, a kamoli šta je odgovor na to pitanje. I u takvim situacijama motivacija može vrlo lako da opadne i tada, ako ne postoji ljubav prema oblasti, sve ostalo pada u vodu. Znači, ako nemate nešto što vas motiviše, kada nemate rezultate da vas motivišu, to je to. Znači, za doktora to je jako bitno, kao prva stvar. Znači, probajte da to bude oblast koja vas baš onako vrlo inspiriše. I sa druge strane, šta zapravo želite raditi? Šta vas najviše inspiriše u bavljenju nekoj oblasti? Da li želite da primenite najmodernije tehnologije na najinteresantnijim problemima? Za to vam često ne treba doktorat. Da li želite da vi izmišljate metode koje će na neki način možda da prodube ljudsko znanje u nekoj oblasti i da dovedu do saznanja koja nam trenutno nisu unutar domašaja? E, za takve stvari je potrebno doktorat. Tako da isto, znači, razmislite šta je ono što vas motiviše. Ako vas samo motiviše rešavanje teških problema, doktorat nije jedina mogućnost za tako nešto. I često ponekad je put ka interesantnim i vrlo uticajnim dostignućima brži ako se ide putem mastera i onda research engineer, nego da se prvo završava doktorat, pa onda se to koristi. Da. Tako da, pitanje je dosta o mentalitetu, šta vas inspiriše i kako želite da doprinesete ovom svetu na kraju krajeva. Da. E, ljudi, stigli smo, evo, na kraj podcasta. Petar, ja ne mogu da opišem koliko mi je zadovoljstvo i velika čast što si bio na ovom podcastu. Mislim da ovde ima sadržaja koje bi trebalo da pogledaju ono, ne samo studenti, učenici, nego profesori, ljudi u industriji kod nas. Prosto imali smo neverovatnu priliku. Ja se nadam samo da će to svi uspeti da prepoznaju kao što ja to vidim, koliko ovde
ovde sadržaj ima i mnogo mi je drago nekako što eto, postoji ovako platforma YouTube da može da sve to zabeleži, da neko to kasnije proučava. Tako da mislim da prosto veliki, veliki broj ljudi, studenti, učenici, profesori, ljudi u industriji, naučnici, znači mogu da izvuku veoma zanimljive savete koje je Petar dao tokom ovog intervjua i da eto vidite koliko to neko svoje iskustvo životno koje je Petar stekao u tom svom putu postajanja naučnika u DeepMindu i profesora na Cambridgeu možete da uočite jako zanimljive savete i da ih primenite i mislim da će studenti i učenici i svi moji pratioci biti oduševljeni što je Petar gostao. Petre, mnogo ti hvala što si izdvojio vreme u, da kažem, u svom tom da kažem, prosto jako si zauzet i posvećen nauci i tako to, da kažem, na tom nekom svetskom nivou i mnogo ti hvala što si izdvojio vreme da dođeš na podcast i meni si učinio veliku čast i jako mi je drago što će studenti i učenici moći da čuju celu tvoju priču i što će ovo ostati zabeleženo da ljudi mogu dalje da proučavaju. Da, hvala tebi još jednom na pozivu i meni je bilo vrlo drago da dođem na tvoj podcast i nadam se, kao što si sam rekao, nadam se da će ovdje biti nekih interesantnih ideja za sve vas. Ako vas interesuje mašinsko učenje, pogotovo ako je na grafovima, slobodno mi napišite mail ukoliko želite da razgovarate o bilo čemu vezano za tu oblast ili inače. Hvala vam puno. Eto, čuli ste Petra, znači Petar je vrlo otvoren za saradnju i možete mu pisati mail. Opet da ponovimo, Petar ima svoj sajt petar.v.com, možete ga pratiti. Tu je zapravo, da kažem, glavna jezgra toga kako, gde možete naći njegove profile na raznim društvenim mrežama, pratiti koje rado objavljuje, tako da eto, možete pogledati sajt i naravno eto stupiti u kontakt sa Petrom. Petre, hvala ti još jednom mnogo i to bi bilo to. Hvala puno. Pozdrav.